Isus, ja ne vjerujem. Šta ne, još se možeš predomisliti. Ne, ne. Ne, mogu. Babi. Ja neću glasavu. Vedro na gotovo je donje i djela više ne. Ide, Isuse, nažalost, ide. Ne. Da, gotovo. Sad se još ne vidim. Ove ne moraš? Ove ću ne moraš. E, kako to čupam? Aha. To čupa zato kaj... Možda to što je jako dugačka dvostiča. Pa ćeš da... Babi, daj si malo pogledaj. E, babi, nemaš onu bosansku zatupljenu. Nije, nije zatupljena. Ne, nemaš onu bosansku. Od iz profila vidi, je ulupljeno, jer ako je ulupljeno, vraćaj na to. Glupače, znaš koliko ljudima plaćaju da to naprave, a ti besplatno. Kaj prije škoda ću posunuti? Šta, da snimaj? A dobro. Da, ali to opet to, koliko ćeš dobiti? Par miliona dobro. Pa, no, par miliona. Evo, babi, ovak ti sad ostavimo na pol. Beret se spljošteno. Biće ti spljošteno kad te ja munem. Nije spljošteno. Čini mi se da nije. Čini se da nije. A malo možda koda je pri vrhu. Tu, babi, malo tu koda je ova. Jesi? Točno ono zalupljeno. Nije Vesna dobro okretala. Uvijek je Vesna kriva. Pa naravno, za šeste krije. Ljučer mi je rekao, daj si pa malo posao stavim. Evo, stavit ću 2 minuta. Isuse, koliko kosurda će imaš manjer ti, niš se ne vidi. Little time. Gotovo. Babi, nemoj gledat. Nema veze, oprala boš se. Možeš mi oprala glavu. Jebom te, oprala, možeš misliti. Oprala boš se sama. Budem, sad budem. Sad mogu direkt ući u gay bar i da vidim. Mogla si i do sad, ko ti kriuke nisi. Evo, gotovo muško. Babi, muško si. Kaj ti je već lakše na glavi, jel da? Pa ne, zato kaj ne čupa ovaj dio kaj kosa. Už zato kaj zakača. No. Kak na pol razdjelja. To je snima. A ne. Ovako imamo štada. Pa dobro, čak i ne izgledaš tako loše. Ja sam mislim da ćeš biti grda ko vrat. Ovo bi se to dalo složit kad mi držite grada. Jer to mi je u repu, samo je od bliže kužiš zato da... Da lakše. Moj muškić! Da kak imam razdjelja? Da kaj je to? To ti je razdjelja proti toga što si godinama nosila razdjeljenu kosu na tom mjestu. Koji si ciljak se. Pa dajte to sve novo da to ne... Evo, gotovo! Babi! Čekaj! Da, stresi. Ba...
Babi, daj se pogledaj. Ajde. Babi. Da vidimo razdjeljak. Isus, imam normalnu glavu, ajde. Je, imaš potpuno normalnu i lijepu glavu. Gotovo.